Dejan Jačević svedoči da je klizište pokrenuto u noći između 6. i 7. marta zbog velike kiše koja je zahvatila područje grada Čačka. Kaže, mislio je da nije zabrinjavajuće. Međutim, ujutru je putem tekla reka i pojavilo se, išla je voda ka kući. I voda je tekla ka podrumu. Ja sam ustao da pogledam i uplašio sam se, već je se pojavilo klizište. Ja sam otišao u podrumu se pojavila voda, već je počela i voda da mi prolazi u kuhinju. Potvorni zid je pukao od težine zemlje i to je prvi put da se nešto ovako desilo na njegovom imanju. Do sada su bile kiše, ali nikada se tako nešto slično nije dešavalo. Prije dve godine, kad su bile poplave 2014. sve je bilo normalno, ništa nije ukazivalo, eto, sad je ovo prva ta neka značajnija šteta. Ne znam šta je, da li ima neka podzemna voda ili već šta se dešava, ne znam šta je ispod temelja. Predao je molbu da Komisija za procenu šteta od klizišta obiđe i njegovo domaćinstvo. Ja se plašim zato što sam ja gluva osoba i zato što je moja supruga gluva osoba. Imam malo dete od godinu dana i, na primjer, uveče ako legnemo da spavamo, mi ne čujemo da ne dođe do neke veće štete i do... Ja tu živim, ja tu spavam i boravim i sad strah me od toga i šta će biti dalje. Problem je uglavnom znači što ja i supruga ne čujemo. Nezvanično smo saznali da će članovi Komisije za klizišta veoma brzo reagovati kako bi procenili da li je bezbedno da Jačevići borave u svojoj kući.